Autor najpoznatije uzrečice o privatizaciji, tko je jamio, jamio je, optužen je da je i sam jamio. Šta ja mogu tu, evo? Ljubo Česić-Rojs optužen je da je za sebe zadržao 60.000 eura namijenjene haškim optuženicima. Neka mi ukinu mirovine, neka sve uzmu, ako će to spasiti Hrvatsku, ako je u Republici Hrvatskoj za sve stanje koje je danas tako teško, kriv general Rojs, samo donijeti odluku, spalimo ga za lomaču, a ja sam bio spreman na žrtvu i 90. spreman sam i danas, pa prema tome, valjda ću podnijeti tih 5 minuta dok me budu palili. Šta ja mogu tu, evo. Kada su mu novci sjeli za 10 dana, novci su bili povučeni. Nisam ih ja povukao, nego povukla međunarodna zajednica Interpol i mene oduzeli tekući račun. Šta ja mogu tu, evo. Šta ja mogu tu, evo. Optužnicom se 54-godišnjaka tereti da je bez pravne osnove i razloga za sebe zadržao iznos od 60.000 eura, te se na taj način okoristio za iznos od 431.580 kuna. Šta ja mogu tu, evo.